Grad Niš razmišlja o osnivanju sopstvene aviokompanije, najavio je gradonačelnik Niša Zoran Perišić, a prenose Južne vesti. Kako je istakao prvi čovek Niša, mnogo toga zavisi od predstojećeg restruktuiranja JAT-a, ali i gradonačelnik i direktor aerodroma Dragan Bugarinović slažu se da je neophodno da jedan avion bude konstantno u Nišu. Perišić kaže da se razmatra nekoliko ideja. Jedna od njih je da avion JAT-a bude na Niškom aerodromu, a druga je najam aviona i otvaranje gradske aviokompanije. Ta kompanija bi sa nekih 120 do 150 sati letenja mesečno mogla da napravi rentabilnost kroz prodaju karata i da vrlo verovatno nakon 2 do 3 meseca posluje pozitivno. Ne da joj neće trebati subvencije, nego će zarađivati, rekao je Perišić. On dodaje da su studije izvodljivosti pokazale da postoji interesovanje putnika za veliki broj evropskih destinacija, pre svega prema Beču i Cirihu, kao i prema Frankfurtu i Parizu, zbog dijaspore iz ovog dela Srbije. Postojeće destinacije kao što su Tivat i Podgorica uvek su atraktivne. Gradonačelnik Perišić smatra da ove destinacije mogu dati život novoformiranoj aviokompaniji, ali naglašava da se sa odlukom neće žuriti. Potrebno je da se sagledaju svi ekonomski aspekti i tek onda se donesu konačne odluke, kaže Perišić.